Regionalna deponija Pirot u saradnji sa javnim preduzećim komunalac i gradskom upravom Pirot uspešno realizuje projekat Recikliraimo za Pirot. Imajući u vidu pozitivne rezultate, 26. aprila pokreću i kampanju pod nazivom Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta. Suština i cilj akcije je da prvi da smanjimo drastičnu upotrebu u plastičnih kesa. Mi smo svedoci da imamo, da kažem, ajde narodski izrečeno nenormalnu količinu upotrebe plašnje kesa, ako je ovo negde 17-18 hiljada domaćinstva, ako dnevno svako domaćinstvo danas samo dve kese iskoristi i baci, i znači u prirodu bacamo dnevno svaki dan 34-35 hiljada plašnje kese. Vjerojatno je cilj u budućnosti, a to po meni i po nama treba vrlo brzo da dođe da eh, shodno zakonskoj regulativi razmišljamo da grad Piro donese odluku o zabranju upotrebe plašnje kese, Drugi dugoročni cilj kampanje, kako ističe Ivanov, je očuvanje životne sredine, a treći priprema za primarnu selekciju otpada, projekat koji treba da zaživi do kraja godine. Gradska uprava Pirot u saradnji sa regionalnom deponijom i komunalnim preduzećima u Pirotu ulaže velike napore u borbi za očuvanje životne sredine. Postoji puno projekata i ovo je jedan od koraka. Dakle, da ne govorimo o primarnoj separaciji, o sekundarnoj separaciji koje su pred nama, o projektu kompostane, nabavke, stanice za merenje kvaliteta vazduha, fabrici za prečišćavanje voda, kao i gašenju toplana u gradskim sredinama. U nama je zaista veoma važno da stalno naglašavamo nebolje je pomenuo termin cirkularna ekonomija ja volim da koristim srodni termin a to je održivi razvoj da zaista razvijamo naše društvo na taj način što upotrebljavamo sve resurse kako bi zadovoljili na naše potrebe ali da pritom ne ugrožavamo životnu sredinu i da time stvaramo uslove da životna sredina dugo traje a samim trajanjem životne sredine trajeće i naše društvo Kampanja Očisti svoj dom izbaci sve što ti smeta podrazumeva odvoženje kabastog otpada i za građane je potpuno besplatna. O detaljima kampanje govorili su Slobodan Jovanović, poslovođa sistema reciklažu u deponiji i projekt menadžer Branislava Tošić. Građani će moći da e, sve, ono bude, sve ono što im smeta o, odlože ispred svojih dvorišta ili pored kontenera, odakle će ih ekipa regionalne deponije pokupiti. E, otpad koji se može ovaj, odložiti podrazumeva papir, karton, stakleni ambalažni otpad, metalnu ambalažnu, balažu, zatim plastiku, e, otpadne gume, karton, e, ovaj, kabasti otpad e, koji podrazumeva stari nameštaj, stare uređaje i staru stolariju, opasan otpad iz domaćinstva, odeću i tekstil. Ideja i dogovor je da grad Pirot bude podeljen u zonama. Svaka zona imaće svoje ulice, pre nego da se krene u bilo kojoj zoni, e, sami građani biće obavešteni da će u njihovoj ulici biti akcija i da će biti odvoz tog kabastog otpada, otpad kojim, kome nije mesto pored kontejnera ili u kontejneru. Ova kampanja ima za cilj i da se iskorene brojne divlje deponije. Ovo je ne prvi korak, ali jedan od koraka da smanjimo i ove deponije pored kontejnera, a i ujedno da saniramo i što je još bitnije da preventivno delujemo da se te deponije više ne aktiviraju što bi Kampanja počinje 26. aprila, a građani Pirota će o svemu biti detaljno informisani. Svi učesnici kampanje dobit će na poklon platne neko torbe kao dokaz da su odgovorni u borbi za zaštitu životne sredine.